Vedete? Il taser mirano, se io cosa mi spegnirano. You just want attention, you don't want my heart. So puzzi me la vela naso. You have reached your destination. Cirihu, sad smo pokupili auto, vozit ćemo, to jest ja ću voziti, a ti ćeš mi biti navigacija i saputnik. Nećeš spavati, sigurno. Ne, možda krenemo broje, na koliko smo putovanja bili zajedno? Samo sekundu, to. Na koliko? Paris, Santorini. Ima preko 12. Ne mogu više se zeti. Paris, Santorini, Rim. Opet smo bili u Milanu zajedno, mislim. Ne znam, ali sve u svemu, ovo je prvo... Opet Paris. Da. Ne znam, ali prvi put nam je zajedno u Švajcarskoj i prvi put nam je da vozimo. I rentirali smo jedan mnogo lep auto i sad ćemo samo da provalimo kako ide ovdje navigacija i sve. Tako da krećemo i poželite vam sreću. Zato što napolju vidi veje snijeg, bukvalno veje. Napolju je svog sreća. Ajmo. Narode, vidite koja je gužva na autoputu, a mi smo našli pre neki dan još ovu fenomenalnu grupu. I malo sad. Lako ćeš ti bez mene. Ovaj krug sam smislio, ovaj krug sam stvorio. Znam, za jedan grad zove se Beograd. Zlogom ljubavi odlazi mi, reći ću ti što. Zapuci me na bela na zlo. Da, glavne moje ovih dana. Bože, jer je duša duše moje brani je od zla. Bože, kad ne mogu ja blagonom, ko te ima, ko te ljubi, dok ja lutam noćima. Jedna noć je samo bila naša,
puna vina i slomljeni čaša. Ljubavi moja, to nije paranoja, ne osjećam se dobro, ja otrovan sam tobom. Da li se sjećaš kako bilo nam je pre, posle svega šta sad ostalo je moj Beograde. Pa ide. Ja ću vodu, znaš da ja to sam... Izašao jednom u životu na 2000, u onu moju, i savjetujem svima da izašao. Pa ja sam tamo to čujem. Ima 10 dana kako spavaš sama s jastukom na licu, moja dragana. 1000 će proći, ja ti neću doći, tvojoj grešnoj duši nema pomoći. Pa kaže! Šta bi teo šećeru? Kad me vodiš na večeru, a posle toga u apartman, da te bolje ja upoznam. Se vozimo u dobrom smjeru, bracu. Mene ovo vodi do hotela. Nepopravljivo sam ludu za tvojim telom, tvojim usnama. In 100 meters, you have reached your destination. Toliko usama, velik sam probao, tolike slova. Da li mi prošao? S tobom pokrenuo. Nepopravljivo sam lud na tvojim rukama. And we're arriving, guys! Ja sam lud. I ti si lutala, i ja sam ljubio, i ti si ljubila. Jednom suđena, bila sam drugima. Šta pištiš, neću da ga udarim, ja. Hvala lepo, hvala lepo. Znači, ljudi, ladno sam vozio. Baš ti dugo vozio. Baš sam dugo vozio. Narode, stigli smo u najneverovatniju sobu, ja mislim, na svetu. Znači, već, evo, tu smo, ja ne znam, 15 minuta, a ja sam već u pozonu, želim da ovdje ostanem zauvijek. Ne znam da možete da vidite pogled. Malo je sad loše vreme trenutno, ali i sa ovim lošim vremenom izgleda brutalno. Kako lepo. Kada budemo neki doručak ovdje gdje naručili, a? Tu ćemo ići definitivno posle. Znači, ljudi, jeste da smo putovali malo duže. Vozio sam, ali nisam uopšte umoran sad kad sam ovo video. Maš? Jedno čekam i radujem se ovom putu i vlogu i slikama i svemu. Narode, krenuli smo da... Istražujemo. Malo da... Omiljena reč. Što bi Tamara rekla. So we're going to exploring some stuff. Exploring znači, ljudi, rintamo, penjamo se u nekim stepenicama. Nikakvog nema ni je od exploringa. Ti si spava? Mhm. Nemoj da nas ljubiš. Ajde, javite se za vlog. Vidite kako su lepi, vidi kako. Ne zna se ko je lepši, vidi. Hey!
Ljudi, stigo je meni. Ja ne znam da li ste vi gledali Čari seriju, a mene ovo počne na knjigu Senki. Prvo po ovom fontu, zato što ništa ne razumemo šta piše. Drugo što je sve na nemačkom. Treće, tu su neke slike, stare. Hauptegriče. Ne znam što je to. Narode, a javi sam. Smorena sam, što? Mi smo ovdje ljudi, mi smo ljudi da sat vremena već i više da, i još nam nije stigla hrana. Nećemo da se žalimo, nećemo se žalimo, jer smo rekli da nećemo se žalimo. Nećemo, samo pozitivno. Hajde živjeli. Samo živjeli. Bitno da je vino stiglo. Živi smo, došli smo. Ovdje se završava vlog. Odo da izbacujem ovo, vidimo se sutra. Ćao.